su ga ostavili. Preglede, najjače. Primijetio sam da je nekim mojim kolegama vrlo krivo što nisam propao poslije cijele situacije koja se dogodila prošlog mjeseca. I sad jer misli da sam dole, hoće da me šutira i da ne mogu da ustanem. Jeste, pao sam u glavi, razmišljao sam da odustanem, ali poslije svih vaših poruka, podrške, odlučio sam da se vratim. I to sa dva klipa od 500.000 pregleda. Tim kolegama to bode oči jer su misli da je meni došao kraj. Nemate bre pojma o životu koliko je teško izdržati sve što se meni servira, ali dalje upirijete prstom jer vas uvjeta razvaljuje, a ne znate kad ste se rodili. Nažalost, moje drage kolege, ovo nije kraj, ovo je tek početak i tek ću da krenem da dominiram. Također, vjerujem da vam je krivo što vaši komentari nikako ne utječu na mene i moju instituciju, jer jebi ga niti ste bitni, ni smo isti nivo, zato ni neću da vas imenujem, a znate ko ste. Vi ste Karina, ja sam država. Hvala svima koji su ostali uz mene kad je najteže. Svaki od vas vrijedi više od 10 ovih ljigavih youtubera. Godina mi se završila užasno loše i teško. Počelo je još gore i teže. Objavit ću sutra zašto vas ne crnim previše. Objavit ću sutra zašto da vas ne crnim previše sad. Ovo vam je zbog streaming community-a. Jer zašto? Nijedan youtuber ne snima klipove, nijedan youtuber nije to prekomentarstvo preko klipova. Ovo sve kliperi krivi zato što se naš Bogdan iznervirao, boga mi. Bez ebanci, ovo sve kliperi krivi. Ovo sve kliperi krivi. O, 100%. Prvi je udar muđa. Garantujem. Jer zato što vidi. On zna da ja puno trolam i da boli kura što ja pričam. Vidio on to odavno. Ja kam njem mater opsovo, znaš, to je druga priča. Ali ovo je direkt na muđu bilo. Direkt. I možda još na Simija. Ne znam kako su ostali komentarisali. Ali ono, 1/1 na muđu. 100.000%. Zašto? Zato što je muđa rekao da je baka sociopat. Da nije to rekao, ne bi ovaj ni pisao. Jebo ja, da Bog da men mater umrla ako nije ovo istina. Jebo majka, ali ja volim za... Ali bez jeba, upravo je ljudi baka, previše ga je muđa. Jebo majka, treba ih naložiti da se pobiju. Zamisli svega mi mog. Jebo te Tito. Ne znam, vidimo. Da vam iskreno kažem, ja ne, ono, ja što kažem, kažem, šta znam, ja više se zajebajem, mene boli kurac i za muđu, i za baku, i za sve ostale. Znaš, ono, baš me ono boli karna, ono, radim, na primjer kad radim reakciju na njih, radim reakciju, ono, provociram ga, zajebajem ga, zato što sam ja to, vanimi. I ono, libo me tuki, ono, jednostavno, nemam pojma, ono, volim se zajebavat nekako, ne znam. Ali ako ćete realno mišljenje o baki, evo ono sad, evo, poslije svega, znači, evo sad da ne bude, ej liha, hvala ti, brate moj, na fakat na 1000 eliksira. Ako ćete ono iskreno mišljenje, poslije svega, i evo, da ne budem u vanimi karakteru, da ga ne provociram i tako to. Baka dobro trola narod. Baš dobro trola narod. Baš dobro kara svakog. Koliko god ovaj bio u pravu, on jest retard i sve to. Koliko god mi njega provocirali svi, zajebavali ga... I debil bio, i koliko god muđa upravio, ili ovaj, ili onaj. On nas na kraj dana opet naguzi. Realno. I ja gledam, ali ja fakat gledam realnost. Zašto? Pa zato što... Evo, na primjer, onaj klip. Što se seli u Amsterdam. Ja sam odmah skonto. Po mojoj reakciji, eno vidite moju reakciju, klipovali su neki tamo po YouTube-u. Bukvalno sam ono, nisam ga shvatio ozbiljno. Ono, kroz jedan dan,
prodao, kupio, preselio, naš, nemoguće, ono, nemoguće, brate, naš, ono, znao sam da trola, naš, ono, zato što, bukvalno, ono, znam kakav je, ne znam ga sad 100%, ali znam kakav je ovako tip, ono, inače. I on to ura, i zašto on, i znaš, evo, znaš kako baka to radi, znaš kako baka to radi, evo, ovako on to radi. Vidi da ga čitav internet hejta, bukvalno. Znači, ono, čitav, ma ne, nije internet, brate, čitav Balkan. Znači, oni koji nema interneta hejtaju, bukvalno. Znaš kako on to radi? Evo ovako. Legne, i ovako, i on je sad u fazonu. Pa, brate, ja šta god kaže, šta god da pričam, narod će me hejtati. Što ja ne bi sad, što ja ne bi radio šta je meni kurcu čef? Odo, i dođe mu ideja, odo sad, odo zajebavat narod ko fu da se selim u Amsterdam. I ode, i sa onom djevojkom svojom, napravi dva, tri klipa, upeckamo se svi mi, radimo reakciju, provociramo, što je, a on gleda, naš gleda, kod kuće i konta, žikovi fakat naložili se, kontaš. I on dođe sutradan i snimi drugi video, kuće i sve i ovo ono, naš. I onda čitav Balkan se digne, brate, protiv tog. Joj, kako manipuliše, kako ovo, kako ono, kako to. On to radi. On stvarno to radi. Ali on ti to, znaš, on ti ono fazoma, boli me kure. Jer ne možeš, ti šta god kažeš, ljudi će te hejtati. E, znaš šta ti on radi? Znaš šta ti on radi? Ono što je Jake Paul radio, bukvalno.